Ja sam ovdje osnovila, osvićala decu. Dobro. Ali samo dva komada su ovdje, da je Aleksandar djeca od vas, to je? 1400. I drugi je došao do 1903. Nije sam došao u dvočku kod njemu. Ima li neki radikal među ovom? Ko je? Imaš ovdje ovdje. Jedan, i ostalo sve na peđaci. Daj ti sve. A ostalo na penjaci? Nema drugi sada. Nema ni socijalista. Ja hoću da budem. Dobro, hoćeš, ali nemaš preko mene. Poltanji, politička stranka, samo dve stranke ostaviš. 1402, tako? Da, da. Bolje. Evo Samo malo, a što štedite na mene? Da vidim za koga mi žena glasa. To ne su njegove. Nikola je na Novom Beogradu, Aleksandar je u 7 došao da glasi. Ljukovanja nema, zadanje. Samo nas brine, hoćemo li biti u stanju da dobro kontrolišemo prebrojavanje glasačkih listića. Mogli ste se uveriti u celom Beogradu da su svuda prisutni samo radikali i veliki broj naprednjaka. Socijalista mahom nema, a ostali stranaka skoro ni pomena, ponegde neko. Znači, kontrola izbora je pala na nas radikale, pa kako Bog da. Očekujete li da ponovo budete u parlamentu? Kako narod odluči. Narodna volja je neprikosnovena. A jel može nešto da promeni ako ne budete u parlamentu? Pa šta, mogu da tugujem do sledećih izbora. Vaš, hvala. Doviđenja.